Dok Srbija čeka neka bolja vremena, bolju ekonomsku politiku i više novca, mislim da je moguće učiniti puno toga da zdravlje žena u Srbiji bude bolje, pogotovo trudnica, kaže Ljiljana Mirković, načelnica odeljenja za visokorizičnu trudnoću. Stigla jedna velika donacija prijatelja iz Francuske, kompanija Activision, koja imajući u vidu uslove u kojima se radi, želela da pomogne unapređenje ambijenta u kojima trudnice iz cele Srbije sa zaista najugroženijim trudnoćama ponekad provode mesece svojih trudnoća. Ovo nije jedina humanitarna akcija koju je organizovala naša kompanija, a nama je velika čast što ćemo pomoći budućim majkama u Srbiji, rekao je Arnaud Dudard, menadžer prodaje Activision Blizzard kompanije. Naša kompanija učestvovala je u mnogim humanitarnim akcijama. Veoma smo ponosni i srećni da u saradnji sa kompanijom Computerland pomognemo ovom odeljenju za rizičnu trudnoću. Misija ove dve kompanije jeste da unapredi boravak budućih majki na odeljenju visokorizične trudnoće u Višegradskoj.